ima smisla, da, ali neko ovako pa novo. ja isto upam sad da sam pišite Delića me dodao u kol, brate, vreme. I sad želim jednom da vreme. Šeširić jednom da ga stavim za sliku i više nikad. Što bi ga platila, ne znam koliko. Realno, da, ima to neku pije vodu priča, ali ono... Nije nego, ja sam u zonu da ne bi nikad nosio fake, znači ako nemam pare uzet ću nešto što ne vredi mnogo ili neću nositi uopšte, boli me kurac, ali ono, da nosim kao fake, da bi ja kao pružio nekom sliku... Kiza, ne mogu sad, brate, poslije ću jebati. Razumeš, ono, fišim si da ubacim ovog. Jesi spremni? Znači, dogovorili smo se, ako vas iznervira, kažete izbaci ga, ja ga kikam odmah, okej? Pošteno, pošteno. Uleće baka i to je to. A mi spremno, znači kao sad nastavnici. Tu nije, tu sam... Evo mene. Sjeti, ali nosi fake triple F. Teste žene! Wooo! Majmune, ugasi kameru na live-u i pusti ovu. Evo. A nam je baš loša kamera. Deste lepotice. Njega s ovim brkovima, 10 ja imam ovakve brkove. Pa da! A znaš zašto sam pustio brkove? A znaš zašto sam pustio brkove? Pa da mogu da ih omastim, bre. Ajde, ajde! Jezim lik. Ajmo, devojke! Ele, ne, moram da se ubacim. Rekao sam, ne, slušaj ovako. Šta sam sad uradio? Šta sam uradio, buraz? Alo, prvo pravilo. Znači, šta smo... Oni nisu htjele da se pojaviš... Čuo sam, bre, pa ja pratim, bre, ja sam veliki fan Delićevog šova. Znači, ako napraviš sranje, iako si ti moj najbolji prijatelj, realno... Ne, pošteno, ja letim napravo, ali imam original Rolex. Bogi Batina, tu je dobio neke pare. Djeci Kovačeviću! Izvinite, neću rego na donacije, ne mogu sad. Ele, Deliću, poštujem tvoj live, poštujem tvoja pravila, poštujem devojke koje su pored mene. Vamo, promašiš stranu. Ja, pa nije, meni su oni sve strane. Ja bih radio nešto više nego poštovala, ajde, dobro. Čekaj, bre, prijatelj, ušao u live, pa nisi potrebio glavne kaste. A veliki pozdrav za Beberija i veliki pozdrav za Delića. Ajmo svi, aplauz u svetu. Ajmo. Sada pređemo neki malo... Ne, stani. Prema što pređete, ja sam morao se uključiti baš u ovom trenutku jer sam čuo da pričate o nekim fake stvarima, originalna igra slučaja, kao što sam rekao, imam original Rolex. Ima su original stvari, neki Gucci ovdje. Znamo, vidite. Okej, kad kupite tu jednu trenutku original, pa i ono, nosite dosta. NEEE! Ovo je udara! Ali ovo je jedina dobra Gucci telefon što stoji. Htjela je reći neskidač! Ova htjela je reći neskidač! Da? Zar nije jedno vrijeme bila fora, svi su pisali jel ovaj lik ima neku drugu kombinaciju? Ne, to jeste pošteno, ali sam je obukao dva puta tu trenerku u životu, bukvalno. Hvala Bogu! Pa evo te, ti si rekla bi ti uzela fake stvar da se slikaš! Pa ja nemam fake stvari, šta, fake beška majca. Fake sise, šajns. A, ali čekaj, a što bi uzela fake stvari da se slikaš? Ne, rekla sam, sad ja ne bih, jer bi svi znali, mislim, pretpostavljali da bi verovatno da je fake, jer što bih ja kupila jednu kapicu Prada za sliku. Ja bih, evo kupio sam, znaš koliko sam majica Disquared kupio, i Philip Lane, i Dolce & Gabbana, i sve, svi jaki brani, sad sam uzeo i Philip Lane trenerku, i jaknu, znaš koliko to para, sve original. Znamo, Biljana. I dalje nam se ne sviđaš. Ma devio se, Biljana, kako možeš da kažeš da ti se ne sviđam? Kako možeš da kažeš, da mi gledaš u oči i da mi kažeš da ti se ne sviđam? A pazi, iskreno pitanje za vas dve. Da li biste vas dve ušle u vezu ili kombinaciju sa bakom, ali iskreno, najiskrenije? Da ne postoji Anja Bla. Znači da ne postoji Anja Bla, ne postoji... Ali iskreno reći. Kao lik, znači ne kao ime baka prase, nego kao momak Bogdan Ilić, da li biste vi se... Da, realno, kao lik, kao humor. Jedino onako tajno da me slučajno neko ne vidi. Ja sam čuo, Beveli, da se nadovežam na tvoje. Ja sam čuo iz nekih poverljivih informacija, neću još da kažem kojih, možda kažem do kraja live-a iz kojih informacija, da je Biljana pričala da smo mi zajedno. Eh, verovali ili ne? Pa ne bi se hlepali, ja... Ja sam čuo, buran! Čekaj, ja sam čuo! I to ispovedaku! Divljaku, budi vidjelost! To je suverenih informacija, jebote! Utok je kamera! Ko je to pričao?
Zvarno me zanima ko ti je to rekao. Možda ti kažem do kraja live-a. Ja pričam da si gej. Alo, tu sam. Gej? Tu sam. Ule, da si gej! Da, i on pričala je, znači dobio sam, a to nije toliko poverljivo. To nije isto toliko, alo, molim te, kamera, znači sad treba da me gledaju, devojke, treba da uživaju, dopusti da uživaju. Dozvolim da gledaju ovo tijelo koje sam izgradio za njih. Elem, evo me. Dobar si, dobar si. Elem, znači to nije isto toliko poverljivih izvora, ovo prvo jeste, ali ovo drugo nije isto toliko poverljivih izvora, ali sam čuo da pričam oko da sam peder. Kako možeš da kažeš da sam peder, jebati? Ti pričaš da sam peder. Ona pričala da sam ja peder, jebati. Kako? Kako? Ajde, reci situaciju. Ispričaj. Ja sam jednu situaciju. Ajde, nemoj sad da pominješ pa kao nema. A neću kažem, rekao sam da neću kažem odakle. Dobro, ne moraš ako nećeš, ako neće ne moraš. Ali ne, to, niste mi odgovorili na pitanje. Če mene sam... Da biste vi bili sa njim kao sa likom, ne sa pojavom Baka Prasa, nego sa dečkom Bogdan Ilić. De ne bi, pa Biljana je pričala da smo zajedno jebati. Dobro, čekaj, čekaj, stari, da čujemo šta kaže Biljana, čujemo Vanja šta kaže, znači vi, da bi one bile sa likom. Ne, ja se ne oglašavam za to, ja sam zauzeta. Ma de si zauzeta, sve što je zauzeto može biti oduzeto, bre. Vanja, ajmo na dej tog dečka, bacimo u potok, brate, šta? O, ali što si retardiran? On mene da bacimo u potok! Jesmo rekli da budeš fin! Pa rekao sam, bre, ću da izvedem na piće, nisam rekao ću da je... Rekao si da ću da baciš dečku u potok i zamisli dečku daje. A dara jebeš dečku. A nemoj, tako... Ali dečko je voli, dečko je voli. Šta da dođe da te prebije sad, lik? Jebi, ako me prebije, dobit ću batine, buraz. Nemoj tako. Ne bi ga, prebit ćete sigurno, pošto si ti je slab. Čula sam da ne smiješ nikom reći. Ja sam pička. Jebi ga, čula sam to, da. A jesi čula da dobro jebem? Ne, to nisam čula. A ne laži, sve znam, ali sve znam, sve znam. A sve znam, bre. Ali, čutno je čulici. Kako kompletni idiot? Ne. E, imamo još jednu drugaricu koju ne, stani. Da dovedemo. Hoćemo, hoćemo. Drugaricu! Daj, brate! Teodora! Teodora! To je moja drugarica. Kaže Teodora! Ja spavaš! Kad je dečko bio problem? Pa evo ti imam ja bicikl pa ga ne vozim. A to, ne, gledaj, dečko, stvarno respekt za dečka, nema veze svoje vode. A čekaj, šta radi dečko s ti u Budvi? O, molim te vam jasno. Ne, ja da im devojku ne bi pustio u Budvu za dečka, ne bi pustio u Budvu! A? Baš ima poverenje. Čekajte, stanite, pa ima poverenje u mene, gdje je problem? Što da li je to, da li je to pamet? To je problem, to je problem. Ne, ne, a, Bogdan, ne, ti nije problem. Da ne krenem ja da pričam. Pričaj što hoćeš. Priča. Ali ja znaš šta si ti pričala, ti ne možeš da kažeš ništa što ja ne znam šta si ti pričala. Znam da znaš, sve znam. A sve znam. Alo. Ajde, reci. Neću javno to sigurno pričati. Ma reci, pa jer ne smeš. Neću. A što si pomenula, da nisi da će susere popolio cijel kurac? Reci, Vanja, bre! Reci! Neću, ja da ne. Ti čulica, Jones. Ne, znači... Znate šta je Vanja pričao? Čekaj! Reći ću svašta nešto. Čekaj! Nemoj. Da li ćemo uništiti jedno prijateljstvo? Ništa neću pričati. Nemoj ništa, bako, zašto... Ne, čuti. Čuti, majmune. Ajmo debat, ja sam spreman za idemo pričati nekim, znači nemojte... Tvoj prijatelj. Ne, slušaj, ovako... Ne, nikako to. Bako, što se njegovička tiče, ja ga znam, super dečka... Ne, niko nije pomenuo njenog dečka, respekt za momka, nema veze s ovim. Šalim se, naravno, veliki pozdrav za dečka, sigurno je super momak. Nego, brate, daj da se spase čovjek, da skače sa zgrade, da brate, olakša sebi, bura. Jel mogu da se javim, zove mi dečko? Javi se slobodno, reći ja sam ga pozdravio. Možeš. Ljubavi. Laži, nisam ga pozivao, usro sam se. Ne, rekao sam da ćemo ga baciti u potok, to mu reci. Reci da sam rekao da ćemo ga baciti u potok, a tebe vodimo na piće. Šta si rekao, izvini? Da ga bacamo u potok, a tebe vodimo na piće. Što prećiš u radnom liku? Ali se pa, rekao da sam ga prozivao, a nisam ga prozivao, to je laž. To je laž. Ja nikoga ne prozivam bez razloga. Šta kažem? Neće javno. Ja, mafijaš! Nećemo, ajde ovako ljudi,
batali tu priču, majmune. Prelazimo na drugu temu. Znači, gledajte, znači evo, ja ću ovako reći. Lavanin dečko nema veze s ovim. Dečko je okej, okay, verovatno. Verovatno. Ja ga znamo, nije da je verovatno, nego dečko... Ne, super je dečko, niko njega ne proziva, ne znamo ko je lik. Po dva, ako planira baki nešto preti, bolje da ne preti. Zbog njega, ali, gledaj, baka ga ne proziva lično, nego... Malo se zajebamo, ja sam hoću tebe izjedu na piće, jebote, i onda možda... Neće ni to. Nego je sprdnja. Ja javljam dečku... Šajn si, neće vam Biljana bude ljubomora, ne bite nikad izvoj na piće, evo te. Ne. Sutra Nikola kaže, Djeliću briši live. Biće i tebi to sutra. Meni. Sve što se što na ribe rekla da su... Ne, ja kažem liku, respekt, niko te ne smara, možeš i meni da pretiš, bolje ne, sve je super. Djeliću, jel vidiš kako Biljana gleda zaljubljeno u mene, a ti vidiš ovo, vrati? Ja ne gledam u tebe, on mi je sa te strane. A sve vreme gledam u jao, Bixi. Stani. Usro se debeli. Nisam se ja usro, nego smo imali ove situacije milijardu puta da mi pomenemo nekog i... I Deliću prete, a Delić je krivi dužan, ja ga bacim u vatru, buraz. I onda mene zovu ljudi, dok sam ja live 20 milion sati, ja 150 sati live, zove me 15 ljudi kao ubit ćemo te i na kraju me niko ne ubije. Ali ja kažem ono, nemojte trovati ljudi, sprdnje sve. Nemojte trovati, Miljana, ne verujem ni njega bolje. Moje velike mišiće. Zašto me brka kolera? Dobro, ne, ne može brka do reči. Znam da si vidjela. Evo, ovdje se svi drnije. Ano, da se ne poronam. Koji misli da ja gledam u njega. A čekaj, Biljana, a zašto si rekao da ne voliš ćelave? To mi samo reci. Pa ne, mislim, okej, okay, kad mi se svidi neki lik, okej, okay, ne zanima me kakvu frizuru ima, ali više volim da ima neku frizuru. A ti misli da, zašto si se vredio? Da. Pa ne, zašto nisam bio ćelav. Ne, bio sam ćelav. Obrnuto. Ne, mi smo skrenuli s teme mnogo. Naravno. Ajmo neki teme, ajmo, na kom teme vrnu. Ovako sad, znači ljudi, ajde, sad da ne bi slamali dalje, tema da se ne nastavlja. Mene zanima ovako, odnos, recimo ovako, mišljenje vas dve i bake, u tom nekom odnosu, što se tiče veze između dva onako influencera, dve poznate ličnosti, kako to vi gledate na to, da li bežite od toga? Evo recimo, Baku, ti si poznat lik, najpoznatiji si youtuber. Njih dve, evo, trenutno su najaktuelnije devojke što se tiče teme, 10 jali. Znači, napravili su veliki bum. Kako vi gledate na to? Ajde, piše. Kako vi gledate na to? Da li... kaže. Kako? Kaže se Piški, Delić. Dobro. Zanima me... Evo, vas dve, gledate Baku, tu je on. On je, jel tako, dosta utjecan, vi ste trenutno... Ogroman hype ste napravile. Zanima me, da li biste mogli da opstanete u takoj nekoj vezi duže od mjesec, dva, tri, kako bi to išlo i da li bi imali problema što se tiče poruka, što se tiče ovoga, što se tiče onoga? A ne razumijem kako... pitanje, s kim da budemo u vezi? Znači, kad bi ti bio kao ti, baka prase, da li bi mogao uopšte da budeš sa recimo nekom od njih? Dobro, bio je, ali zanima me da čujem mišljenje, jel ima tu pritisak? Jel ima poruka, jel ima tu neke tenzije? Ima pritiska, ali ljubav na kraju pobedi sve, tako da... Meni je iskreno teška bila veza i javna bilo kakva kada su samo ljudi znali za vezu sa mnom i s tim dečkom, jer su svi slali oboma razne poruke nakon raskida i to je već samo da se bi teško da su još kad je neko toliko bolje. Idemo se javi, bari. Idemo Dubaj, sediš kući i ljudi znaju da si bila s tim dečkom, raskinuli ste i ti patiš i ljudi ti još stavljaju son na ranu. To mi reci. I kako to? Kako to izgleda? Kako se ti, evo recimo ti da si sad kao neko ko je baka, kako bi se ti s tim nosila da on svako ide god da se pojavi poznati, je ovo ono, kako bi vi imali taj neki odnos, jel bi mogla da izdržiš to svoje, jel ti teško, iskreno, ono, okej, sve slike. Mene bi imponovalo da mom dečku prilazi. Znači, to ti se sviđa. Tako je, bre. Da vidiš Bogdane, Čekaj, bre, dobijam pare, ne mogu duća sam u ove, stani. Ali ne, a on Dubaj, nije Bogdane. Idem pa se, idem, bari.
pare, šta ga smarate ono. Da, brate, hvala, hvala ljudi. Elem, zajebano je, brate, to zajebano je. Pošaljite i pošaljite giftove. Tapkajte. Igra, brate. Ja bih vas tapkao, okej, nego slušaj, pazi ovo. Znači, jeste malo ono heavy priča, razumeš, kada ja poslije raskida, uzem i, jel te, jadam se drugim ribama i one, brate, da se pohvale, šalju to Anje i onda još ide so na ranu, vatre i onda ja sam kurvar, ja sam ovo, ono, i onda tu kreće, ide u nedogled, da razumeš. Tako da jeste to zajebano, jesam ja, kako se zove, pun svojih mana, ali sam dobar čovjek pre svega, ali ljubav na kraju, kako se zove, prevlada i tako da... Jeste zajedno, ali dok traje je stvarno lepo, ali jebi ga kada završi. Jel velik pritisak? Jel velik pritisak? Kako nije, brate, velik... Mislim, meni nije bio velik pritisak, zato što se ja naviko, brate, na sve. Znači, javno, ja sam, brate, istrpeo sve što može da se istrpi. Ali, recimo, Anja koja nije bila u tom svetu, njoj je bilo malo onako, znaš, jevi kad je prozivaju, kad je ovo, a si ona navikla, razumeš, ono, boostovali smo jedno drugo. Ali sam ja, kako se zove, sigurno lakše prošao kroz raskid nego ona. Njoj je bilo, znači, evo, potpisujem, 26 puta teže. 26 puta teže. A jesi osjetio krivicu neku? Jesi osjetio neku onako... Kako nisam, Burez? Jebi ga. Pa, jel si pokušao na neki način da ispeglaš tu situaciju, da je olakšaš, da bude... A kako da olakšam, Burez? Šta ja mogu da kažem, razumeš, u tom trutku da olakšam? Ne mogu ništa da uradim, brate, zajebano je. Naš, heavy je priča to i za mene i za nju, razumeš, samo njoj još teže, razumeš, zato što niko, kako se zove, nije meni poslao poruku, e, Anja se javila, ovo Anja bila sa ovim, njoj su sad i svašta, razumeš. Tako da to je, verujem da njoj bilo mnogo, mnogo, mnogo teže, a kako se zove u tom trenutku. Da, pa dobro, mislim, ima tu smisla, to je, ja mogu misliti kako je vama, te koji vam svaki dan po 100.000 poruka stigne, gde svuda se krećete, javni ste, svaka slika ima, što kažu, svoju cenu. No, idemo dalje, sljedeće pitanje... A mene zanimaš, Vanja, što si ti prestala si još za YouTube, evo ti? Odlično pitanje, Vanja. Vidiš da se vratila. Evo sad sam se kao vratila, ne znam što sam prestala iskreno, zato što... Više para ima dečka. Imala sam da sam prema. Jesi to rekao? Šta? Šta si rekao? Više para ima od dečka. Pa šta sam tela? Pa ne znam što sam prestala, zato što... sam shvatila da se recimo mnogo više istimaš oko klipa od 20 minuta da bi imao tipa 50.000 pregleda, jer ja nisam tad u tom... Znači ja inače za YouTube nisam u fazonu da provociram ljude, tu sam to što jesam, a na TikToku volim da ih provociram. A na TikToku snimam... Hoće da kažeš da je ono bila provokacija, da se vas dvije zajebavale? Ne, nisam, rekli smo da smo se pola zajebavale, pola... Samo na 50, nešto smo pola zajebavale. Ali da. U suštini kada se zalepimo za nekog dečka, svi ti kriterijumi padaju, a da imamo kriterijume, imamo. Ali kada nam se neko svidi, padaju. Da, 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 jasno. A reci mi, za vreme BTF-a, dok još tek onako i bilo... Brate, Davide, uplati internet, molim te. Nije internet, nego kabel, deliću, iskopat ću ti oči sutra. Hoću, za vreme BTF-a, dok je ta priča kretala, recimo, bako ti... Jesi poznavao Vanju, ona isto tad bila počela s YouTube-om, kretka ta priča je išla jesam, kao... Jesam, ali ja sam... Kaki ste odnosima tad bili? Kaki ste tad bili u dobrim odnosima? Epa, ja i baka smo uvijek bili u dobrim odnosima, uvijek smo bili korektni, ja sam njega ono... Gotivan, bio je okej, pre meni Ja bih volao trojku, evo majke mi. A Deliću, za vreme BTF, šta ti misliš o tome? Jesi ti bio... Jesi ti bio tu u toku, jesi ti isto s njima bio, kakav si onda se... Ne, ja sam bio pijan na BTF uvijek. Sa sponzorima, bio sam sa ljudima koji sponzorišu BTF pijan, ali Vanja je bila ok. Ona što je više napredovala, to je više bilo u fazonu je, neću oblejim s ovim Indijancima. Vanja je batalila to društvo i ušao u neke zbiljnije priče, jebi ga. Djeliću, što lažeš sad? Ne lažem. Ja sam od početka bio, pitaj baku, kad god idemo na BTF, baka u fazonu idemo, oni čoda snimaju, ja i ovaj drug naš koji je sponsor, znači mi odemo i napijemo se negdje, oni u fazonu, Djeliću, ti si nebitan, boli te kurac, radi što hoćeš, oni rade. Daj bre neke bre, ozbiljnije teme, jebo BTF bre, šta pričaš ti da ide? Daj nam nešto bre.
Dobro, ja sam to malo čisto da vidim ja kako... Ja te razumem, Vavana, jer ja ne, isto... Ne, ali ja nisam prilazila i to, ja sam takva, jer ja se plašim da se upoznajem s ljudima. Ja sam takva, to što sam prema njima bila, jer imam osjećaj kao da ih znam dok ih gledam na YouTube-u, a tebe nisam znala. I onda jebi ga. Mene? Da. Dobro. Ne, to me, mene je zanimao sam start, vidim kako je izgledao vaše... ...teljstvo, to me je zanimalo, kako ste pusti, i počeli. Pusti bre to, daj neka, pitaj vas... Glupa ti je tako. Ne, ne, idemo dalje, nema da, šta. Da, glupa je tema, nema tu Biljane, bre, ajmo nešto da ima Biljane, bre. Biljana, koja su ti moja omiljena kola bila? Šta? Koja su ti moja omiljena kola bila? Tvoja? Da. Jug. Najviše mi se sviđa, da, Jug. Pa ona ta. Nemoj da lažeš, pa nikad se nisi u Jugu vozila. Laži za Targu. Nikad se nisi u Jugu vozila. A nisam ni u drugim. Pa da. Ali... U stvari, jesmo ono Valja i ja jednom ono da se... To ti pričao, jednom. A koji vam je... Koji vam je... Ne, ne, da šta me zanima, koji vam je od bakinih spotova, koji je snim... Koji vam je onako najbolji, najjači? De ono, de vam je bio onaj... E, znate, mogu da vam kažem, ali nije spot, nego pesma. Znate koliko ja godim tu bakinu pesma, mislim da je on zaboravio. Koja? Koju? Tekst. Kako dobra pesma. Kako su je pesma? Prvi seks. Pa naravno, pa mislim standard. Znate kako dobra pesma, ja je baš gotivim. To je i Biljani omiljena pesma. No, ja šajim se, nije pesma. Da, nije, da. A, nije pesma. Ovo Flore ne razumem, mislim. Ne razumem ni ja samo ovo lupa gluposti. Nešto ja to sa sobom pričam ovdje. E, pa da. Deliću, šta misliš ti o tome? Šta bi ne znam koji mi je spot. Ja ne znam kako izgledaju ti spot. Lična, lična, realno. Biljana, jesi ti uradila sise ili si ih nabila push-upom? Da, to je dobro. Nabila ih malo. Odlično, ja volim to. Ali morat ću da uradim to. Jećeš da radiš sise? Pa, hoću. Dobro, je legenda. Jećemo da blejmo kad uradiš sise? Pa nećemo, onda ću blejati s nekim boljim frajerima. Gde s boljim, pa bolje mene ne možeš, jesi luda? E, dobro. Vidjet ćemo. Ja ću spipnem samo. A, dobro. Što ti, retarga. Ajde, znači, gledaj. Ne, stvarno, ali ovo nije fake. Znači, da mislim da lik pije, mislio bi sad da je pijan, ali on stvarno ne pije. Znači, on je samo lud. On je samo lud. Ja sam sad pijan, on je lud. Eto. A to je ono... Ti nisi pijan, ja nisam navikla da ja tebe vidim sredi. On je sedi u sobi pijan. On je u sobi pijan. Ja tebe kad god sam vidjela, ti si bio pijan. U Novom Sadu si bio pijan. Ali u svom stanu. Deliću, daj neke teme, bre, čovječe, za debatu, šta je ovo? A Deliću, on nas pozva i čuti. Nije spremio nikakvu... Zato što ste vi krenuli da pominjete neke priče vaše života. Vi ste na drugu stranu, ljudi, šta da, bude, nije da nas, bre. Da, vi ste bre, bako, baka iza luđe kad popi... Znači ovako, ajmo chat sad brzo neku temu da postavi i pričamo o njoj. Ajde, brzo, imate 5 minuta, manje. Da li bi imate... ušli reality, to je dobro pitanje za... Oba tipa. U, da, odlično pitanje. A ja bih ušla u Survivor. A po kojem uslovima? Jer je čak stala... A gde ćeš ti da preživiš kad si ti navikla da ti izdržavaju? Bukvalno, alo! Gde ćeš ti da preživiš kad si navikla da ti izdržavaju? Ne, ljudi, to mi je stvarno interesantno, a u ove druge ne bih ušla. Daj, bre, ti boji da uđeš u ono, menjam muža, brat. I nađeš nekog, vrati, bogatog baku prasati i banj. Lik je jak. Baš si divljak, bako. A ja moram da dižem atmosferu na ovom live-u, bre. Ovaj ovdje na BTF jebote, šta ga slovo. Nije, pa ja malo od početka da vidim kako je to bilo, da vidim odnosi. Od tada išlo, vidim neka odmah tenzija od kad smo počeli. Nema nikakve tenzije, bre, samo seksualna. To je mi to nešto. Kako vreć? Ko je zovu gretarda? Ko je zovu gretarda? A recimo, evo baku ti recimo, evo one su sad obudili. Najda se Biljana naljutila mene kad se je pitao loćemo trojku. Jer znate za tu informaciju recimo? Ko sam naljutila? Biljana se naljutila mene kad se je pitao loćemo trojku. Zato što bilo šta recimo tako... Što si se ti naljutila mene jer se joj tebe pitao loćemo trojku? Šta je tu loše? Evo, to je samo još jedna devojka u priči. Mogla je Vavana da bude što se mene tiče. Pa prvo sam ja trebala da budem u priči da bi mogla još jedna. Da, ona nije tala bude u priči, koliko ja vidim. Da, bre, ja debilo, bre, šta pričam.
A je li, bako, kako vas troje gledate na ovo, da ti recimo devojka kao što su ode u Crnu Goru, Budvo, ovo ono, nightlife, kako veče? Ne, kako gledaš na to? Ja bi bio potpuno, ja bi bio potpuno okej s tim da mi devojka ode u Crnu Goru. Pazite šta ćete reći, moj dečko gleda live. Ja bih bio potpuno okej. Ja, ja ne mogu pričati, ovo neozbiljno. Znači, ja bih bio potpuno okej s tim da mi devojka ode u Budvu, a da nije neko od njih dve. Kako vretar, brate. Kako vretar. Da si normalan, da si normalan, brat. Ja samo prezajebavam se, prijatelji, po ovoj raz ono da. Prnjas. A čekaj, Vanja i Biljana, je bi vama bilo okej da vam u sred leta, u sred ovog 21. veka, u sred ovog divljanja, dečko ode u Budvu i tako bude dezdana, izlazi svako veče, ludilo, ono... A ne bi bilo okej, okay, pošto sam ja otišla, pa je da jebi ga, onda morala biti... A čekaj, a da ti nisi otišla, ne bi ti bilo okej? Da. What the fuck, zašto to? Brate, pa šta da radim, ovo sam ja otišla i moram da ćutim. Ovako, mi nije okej, okay, ne. A da je on otišao pre tebe? Meni nije okej, okay, jer ja nikad ne znam kako je ona, ja znam kako sam čekajte, ja. Čekajte, žene, da samo sekund, nemojte pričati, ne čujem vas, moram da obučem majicu, daj, ali si kamera. A ima i on uvek, a ne, u njega nema. Elem, da, kako je to okej, okay? Molite mi objasni, jer čekaj, jel on otišao u Budvu pa si ti otišla ili si ti otišla ovako sad u Budvu, a on nije pre toga bio? Ne, ja sam otišla u Budvu. Ali on nije bio. Ali ti ne bi bilo okej da on ode, da ti nisi otišla. Kako to? Molim te nam objasni. Izvoli, Vavana. Ne znam ljudi da vam objasnim, ali nije mi... Znači, okej da ti odeš, da izlaziš, da se opijaš, da rokaš, da radiš šta hoćeš u Budvi. Ali ja znam, ali... da ja njega neću prevariti. Ali kako tu možda znaš da on tebe neće, što ti njemu ne veruješ, ne razumiješ? To ne mogu da znam. Pa ne može on da zavrati da nećeš ti njega preveriš. Pa istina, zato ja znam TikToka, zavrati. Ja bi mislio, Buraz, čuvaj ovu, Buraz, nije bezbjerno nikako, razumeš? Pa dobro. Ali kako je to fair? Objasni kako je to fair, kako je to dupli stan? Nije fair, slažem se, nije fair, ali ja sam razmažena pa je meni u glavi fair. Ali ne, njemu svaka čast kako me je pustio, ali ja znam da ja njega neću prevariti. To. Ali ti njega ne bi pustila u Budvu? Pustila bi ga, ne bi mogla ništa da mu kaže, pustila bi ga naravno. Ali jel bi razmišljala kući, jel bi legla... Kući bi se pojela živa, plakala bi... Pa kako bi se ti pojela živa, a otiša si on je kući? Da, miže se on jede živ. A čekaj, a što on ne može tebe da prevari dok je u gradu? Ma može, pa može, zato i sad plačem i dalje. Pa da, to je, vidiš to ono... Može, frka je i tamo i vamo, frka je i tamo i vamo, jeb... Bukvalno. Ali komandir bako, ga čuva. Pa bako, pazi bako. Čula, komandir ga čuva. Komandir ga čuva, ali pazi, to je isto koliko mi tebe bako pitali kako tebi sad nije f***a Danja ne ode na drugu stranu kad si ti s njom napravio ogroman hajp oko... Vi više kao niste zajedno, ona je otišla na drugu stranu, znaš, to je isto koga bi tebe pitali, jel ti frka, jel znaš, jel razmišljaš, jel te strah hvata na tu temu, onaš, na koju, ne razumem. Na temu Anje, vi kad ste bili zajedno, vi ste ogroman hajt napravili, dobro, svi znaju, dobro, okay. Znači oni su vas kao poznali kao par, i sad dobro, kao vi ste se rastali, nije dobro, tu neko vrijeme bila, dobro. Jel ti frka, jel razmišljaš, jel ti prolazi kroz glavu svako veče, šta sad ako ona iskoristi to, pa ode na drugu stranu, da s nekim drugim nastavi dalje. Pa ne, zato što jebiga, to nije život, brate, ja sam sa njom se raskanto, krivo bi mi bilo, jebiga, logično, nađe drugog, to je normalno potpuno, a što bi meni bilo ono kao što frka? Šta, ona će, u fazonu sam, ja sam njoj nabio pratioce, kao, vrati mi pratioce, pa možda se jebeš sa drugim, vtf, pa ja sam je pustio da ode, ona je ostavila, ona je mene ostavila, i ja sam nju pustio, nisam se ovako borio za nju, zašto sam bio u fazonu, jebi ga, razumeš, to je to, moramo da odmorimo, razumeš, šta god, ali u fazonu sam, što bi meni bilo, ono, frka, jebi ga, njen život, njena stvar, zar ne? Pa dobro, naravno. Ali da je otišla, ja bi ti bio, ja bi ti kažeš... Bilo bi mi krivo, krivo, pa, da, dobro. Ali mi ne bila frka, jebiga, šta, od čega ima da me bude frka? Pa ne znam, neki od ti prođe kroz glavu, jebote, šta sad ako s nekim drugim nastavi ovo ono, pa, znaš... Davide, pa zar to nije logično, brate? Pa to je logično, a ja sam i dalje naći, razumeš, sa Anjom ili bez Anje, zna se ko je tata, zna se ko je kim! Joj, izvini, molim te, Marko, jop! Jeste slažete sa mnom, jeste slažete sa mnom da sam tata? Ja slažem, ti si moj brat. Devojke recite, ja sam tata. Šta mislite vas velo najjači kao pojava što se tiče muške YouTube scene kod nas su recimo? YouTube scene, muške javne scene, brate, nema jača pojava. Javne scene, dobro, dobro, jel ima neko ko je jači od njega po vama?
da je onako uticajniji, lepši, zgodniji, ima više love, jači, znači po svakom pitanju. Pa, ne, ima lepših, ali... Da čujemo! Odlična tema, da vidimo ko je tamo, ima lepših, lepši, da znam. Evo, ima lepših, ali on najviše fleksuje, tako da ne znam koliko drugi imaju love. A recimo pa lepši. Pa svi fleksuju, jebote, šta pričaš? Pa šta je, na koga mislim ne fleksuje. Neću. Ajde, ko je, da čujem, ko je lepši od mene ne fleksuje? Ko je meni? O, šaputanje na dlanu. A ne, lepo izgleda dečko, već što je rekao. Ko? Rekla, i ona je rekla ne znam, nije sigurna da li je lepši. Ko? Neko, ko? Neće da kaže, ali ona kaže da neko na sceni postoji lepši. Jeste, stvarno jeste. Da nije Nogato, jel si pomislila na... Nije, ali i on je isto malo zavljeno. A šta misliš, ko je jači kod nas? Nogato sa Sarijacu lepši od mene! Muđa. Ovo je, brate, sa nekim, ono... Ne, neću ništa pričam, mnoga tamo. A čekaj. Ne, ja ne znam, ja ni ne pratim toliko. Ne pratim nije, ali mislim da verovatno je Vaka najjači trenutno na YouTube. Ne, ali reći ti ko je lepši od mene. Ne, ne, lepši, lepši, ne jači. Ovaj se uvredio ko je lepši, ko je lepši. Ne, nego me zanima. Svoj ukus. Ne, ali mene zanima, pa vi recite sobom, mi ćemo poštujemo vaš ukus. Ja bih sad, ali ne pratim, sad ne mogu da se sjeća. A dobro, nemoj se, je Nogato ili Baka? Nije Nogato, nije Nogato, ali što je Nogato. Ja ne znam nikako izgleda Nogato. Ali ja rekao ovaj, što sam ti rekao. Ja, Biljana i trojku. Sisi ti izgledaju fenomenalno, čisto da znaš. Brate, ovako, slomi nas. Ovo je neki baš dobar blues izgleda. Uff. Jezio. Deliću imaš već neku temu. Deliću, ajde, uključi se malo, Deliću, pa ne mogu se. Ne mogu da verujem šta peš. Ja isto, ja sam u šoku, ima šta pričate ljudi. A me uvek zanimalo ovo rivalstvo između onoga da ono, šta vi mislite, ko je vama onako veća faca Nogato ili... A nisam čula između. Pitanje je, da li bi snimile klip sa Bakom? Odlično pitanje. Pa poslije danas proziva pola Balkana. Pa već vas proziva, what the fuck? Šta kaže, već vas proziva. A dobro, da, ima jeste. Zavisi ima istine. Ide na piškim, Deliću nastavi. Ide na piškim, Deliću. Ma sam. Ajde. Čekamo chat. Okej. Što mi ne čekamo? Zašto Vanja sponzoriše Honor kad je rekao da dečko koji koriste dečko ne može da mi ima Honor. Ne može da mi. Sad ću ja da javim, sad ću direktorki da javim i da pošlem što si rekao. Pa već javio. Nisam. Ali ja sam rekla da je to super telefon. No... Sutra zovem odmah, sutra zovem i reću vaš ambasador telefon ako nisi vaš ambasador vređa androide. Imate ljude koji su navikli na Android i samo koriste Android. Na primjer, sad moji roditelji koriste neki, ne znam, Samsung telefon i šta su oni za mene nula. Ne, nego je tvoj tata, tvoj mami nula. Ne, nego ja lično ne volim. A Vanja je rekla i složila se s tim da je nula. Ako im nema iPhone. Ja se iznerviram, ali devojke, ne brinite se, tu je iPhone, možemo u kojoj god ćete priču, lagano. Lagano. A to mi je najnoviji 13 Pro Max. Zašto bi Pro Max da ga držim ovako, u tablet da kucam? Ljudi su i za tu džabe, brate. Moram da kažem da ljudi uopšte nikad ne shvate dobro poentu. Vanja je navikla da drži velike stvari u ruci. Zato voli Pro Max. I tad su isto bili u fazonu, jer ste vi sponzoruše, pa želite da ima dečko iPhone. Kako to veze ima, pa Samsung može skuplje da ko što daje. Ali što je Vanja bacila hate na iPhone, what the fuck, na Androidu? Zato što samo ne volim da mi dečko, rekla sam da je to super stvar za... Znači ti voliš svog dečka, pre zaljubinice lik vadi ovako Huawei i ti kažeš mršu pičku materinu, vozi dečko! Znači, sve super, mi se volimo, a druže, nosi Xiaomi, ti si Karina, ne možemo ništa da imamo, razumeš, kako to? Dobro, da ne ulazimo mi sad toliko u iPhone, da bi mu za iPhone. Izvinite, ovo je bilo poprilično nezrelo. Bilo bi mu za rođen na iPhone, ali valjda neće da ode. I on kaže, neću iPhone, ja volim moj Xiaomi. Ne, može da mi ga neću iPhone. Što mora da uzme? Ima da ti mora da uzme. Može ga urami, pored kreveta mu stoje iPhone da spava pored njega. Ne može, mora da ga koristi kad ga kupi, ali bar nijemam pravo... Može ga koristi da krca orahe, razumeš, što je okej. Ne brinite, glupa tema, moj dečko ima iPhone, tako da se ne stresili to. Ništa, idemo dalje, ako je glupa tema, idemo dalje. Ne bi ti bila slika koji nema iPhone, znamo, ne brinim. Ovo me zanima sa jedne i druge strane.
tema, znači, što se tiče žene, izbacivanje sisa, izlazak, kretanje svuda, izbacivanje sisa, Instagram. Ja volim izbacivanje sisa, da. Znači, tebi to odgovara, tebi to ušte nije povijek da devojke izbacuje sise, da ovo Bog i batina. Dobro, ima donaciju. Vas dve, šta mislite o toj temi izbacivanje sisa? Ja volim da se malo provokativnije, da se slikaju ne onako jeftino, a malo provokativnije volim. A ti, Vanja, šta kažeš ti na tu temu, ono, da šljašti? Samo da nije jeftino, ok, da ima dekolte i sve to, ali samo da nije onako previše. Znači, dobro, dekotlet može, ali da kažem da nije. I ne volim silikone, ja ne volim, ja mrzim operacije. Ja baš volim silikone. Ja ne volim silikone. Ja ću ti reći, Biljane, da ti valjaju silikone kad ih uradiš. Ja ću da opipam, da odradim, razumem što treba, analizu, sve što treba, i on će ti reći valjaju. Hvala, ali ne moram. A Bako, šta više voliš ti, prirodu ili da kažem da ceva se? Ja volim prirodu i društvo. Sve to ko nas. Ne, ja volim, brate, sve što usrećuje devojku. Ako ona, brate, voli to, ako želi, ja neću biti taj koji će da stane na put da i kaže ne može. Ja mogu kažem svoje mišljenje, valja ili ne valja. Aj usta. Je sve to usta? A mi se stavljamo. Ajde vidimo. Ajde usta. Ajde jezik. Ajde prst, kurnite prst. Može za donaciju od 1000 evra. Kaže, ja se zanim. Idem za mnogo, dobro, što da se povijem. Ne, za donaciju od 1000 evra hoću da Biljana skine majicu. Aj, je sad. Može li na blic? Može blic makar usta. Vas da je. A da obi skinete majicu. Za 100 evra. Ba, džabe ja da skinem. Šta će biti? Da si ti skinu. Aj, ustani, Biljana, da vidimo u čemu si dole. Ja u šorcu. Pa da ga vidimo. A ti? Ti kao oni manijaci na TikToku. Aj, ja, ja, ja sam javno, ja sam javno manijak. Ja sam javno manijak, tako da slobodno ustani. A javno sam manijak, slobodno ustani da vidimo. Dobro. Nema veze, ja rekao, aj još više. Pa daj da vidimo šorc. Ja ne mogu. Svi fanovi žele da vide šorc. Ljudi, pišite svi jedan u četiri, hoćete vidjeti šorc. Ne šorc, nego visinu. Koliko ste jedna od druge, recimo... A pusti visinu. Bre visinu, bre, koga boli kurac, daj šorc da vidimo. Evo je umro, gotovo. Visinu da vidimo. Evo, svi piše ja. Biljana, šorc, Biljana, šorc, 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 šorc. Biljana, šorc. Evo, ustaću ja ako ustaneš ti. Ja neću dok se. Ajde. Kakav debil. Što si idiot? Ajde, pijem! Ajde, svi lajk! E, samo da vam kažem, ja sam imala 38 temperaturu, vi ste mene spasili, ja sad imam 37 temperaturu. I relevant info, Biljana, ustavi da vidimo šorc. Imaš poljubac. Pa palite, palite. Ajde! Neću. Evo, ja ću prvo. Kakav debil. Evo ispod bilo. Od pozadi. Da, a daj od pozadi, Bogdane, od pozadi da vidimo. To. E tako. Kakav debil. Sam si nenormalan. Ne. Kakav debil. Ozbiljan builder. Ne, ozbiljan. Šta ovo je? Ozbiljan builder. Ne, da ovaj. Ne razumem. Dobro, tu temu. Pa nikada nisu videli likad, brate, lika u gaćama sa ogromnim... Nema trika su. Ne, baš. Slamamo ga. Ne, čekao Biljano da ustane, evo ti Biljano što stidiš. Ne želim da ustajem, mrazim. A na Instagramu imaš slika gdje se vidi guza, šta se sad plašiš? Ustani, zapni i kreni. Toga se plaši. Čega? Otvoren iskren odgovor, dobar, neće. Ajde, jel piše neko neke teme da želi... Ja smišljam pa evo, teme, evo ja ti evo, smišljam gledamo, odmah ovako. Gledamo te. Ajde se. Reci mi, koja ti je omiljena poza? Koja vam je omiljena poza? Pa nema takvih pitanja. Što? To je osmislio sam. Je bio dogovor pre live. Aha, ne da. Sam ja za dogovor pre live, ne znam. Da, ne sme to. Mislio sam poza spavanje. Za slikanje. Za slikanje. A za spavanje na stomaku. Na stomaku. Da. Jedino mi je... Sećam se. Izvini, da li sam shvatila, ti si ovdje. Sećam se. Tema koja se najviše spamuje i spominje. Princesa Tatina, Bog i Patina. Ovo je opet... Davide, ripa ti kabal. A, nije, Domini, Delić, ubiću te zbog kabla.
Marko. Delit ću mutons. Delit ću, slobodno se mutiraj. Tema koja najviše ljude zanima u četu. Halo, evo ga, ima ti jebem bre mater, bre majmune, dobio si sve džabe, ti dobre, ćeš jebeš mamu. Dobre, dobre. Kaže, ljudi najviše zanima, kaže, ovdje tema muško-ženska prijatelja. Znači, to je pitanje koje postavljam preko 200 puta, mislim, večeras. To toliko mi zanima. A kako hoćete da vam kažem sad iskreno moje mišljenje? Pa ne, i ja imam mišljenje. Ajde, ajde čujem, polako, ajmo polako. Moje iskreno mišljenje da postoje, zato što moj najbolji drug recimo zna kakav sam ja kompletni idiot i da nikad u životu ne bi bio sa mnom. A ja znam kakav je on idiot i da ne bi bila s njim ni 2 sekunde. Kapirate? A kako ti to možeš da znaš? Pa znam, jednostavno znam ga i to znam da ne bi bila sa njim. A i druga stvar zašto ne postoje? Nije pitanje je da bi ti bila s njim nego da bi on sa tobom. Pusti. Da bi jebo. Ja sam da nadovećam se na tebe. Ajde, a ja na primjer, mislim, ako me fizički ne privlači lik, mogu da se družim s njim ono, koliko hoću, brate. Ali u tome je poenta što lupam da ja poželim da budem s njim u jednom trenutku, on će verovatno... Ne verovatno, nego sigurno. Tako da sam muški... Ili biti samo jebo. Slušajte, sa muške strane mislim da ne postoji, sa ženske da, jedino osim ako je riba baš ono katastrofa, pa stvarno ne želi pa to nije bre prijateljstvo, to je friend zone se dobro. Izvini, da li sam shvatila, ti si ovdje. Ali, pa dobro, ali tako da ne postoji. Ne, on kad vidi da ti stvarno nećeš ništa s njim, ono, a nastavi da si... Nije, nego nema hrabrosti da ti kaže i plaši se od bitka, od svoje strane i jednostavno u neku trutku mu toliko postane strah što duže čeka, to je mu je veći strah da ti kaže. Ne lupaj, ja sam muško pa ja ne znam, ja izmišljam, ne razumem. Ja sam muško. Mislim da posle, da možda ajde na početku još i misli kao je bit će nešto ovo ono i kad vidi ono da si... Nema pružim, hrabrosti. Da, ja ne, da mu ne dam ni jedan jedini znak da ni on mene više neće gledati na taj način kao potencijalnu neku djelu. A ti misliš da biste bili prijatelji, da bi se zadržao prijateljstvo da ti njemu kažeš evo te koliko sam napaljena dođi da me jebeš? Pa ona mu to nikad ne bi rekla. Ne, kaži. pitanje, da li bi, ne bi mu rekla, ali dobre, da mu kaže. A dobro, a bako, šta misliš ti o muškoj ženi? Pa to sam ja već rekao više puta o muškoj ženi, to ne postoji. Ne postoji? Znači imao bi ozbiljan problem da sa tvojom nekako su... Ha? Ali, gledaj, to je više da li te neko privlači ili ne. Evo, na primjer, Bogdana, ti imaš neku drugaricu koja je ono... baš ružna. Pa ne blem sa ružnim ljubama. Dobro, ali imaš neko, od malena se družite. Evo, znate se, ceo život... Dobro, ajde, kao ceo život se znate, da. Mnogo je ružna i ti si njoj isto ružan, ne privlačite se međusobno i što ne možete da se družite? Pa zato što sigurno nije zanimljivija, recimo, Delić, koji mi je druga. Ali nije ni muško ni žensko zanimljivije od mene. Pa to ti pričam i onda ja mogu znači onda da biram da li ću da provodim vreme sa njom ili ću provodim vreme sa Delićem. Idem u Dubaj, idem pa se javim, bari. Znaš, to je ono što ja pričam. Kad si muško, tebi drugarica neka neće biti zanimljiva od tvojeg društva. A kad si žensko, vrlo, u svoji velike vratoće što je muško biti zanimljivije, zašto smo mi stvarno presmešni, ono što muškarci su ono, zanimljivi od žena 20 puta. To je nikad, u kojoj vezi si vidjela da je žena ona koja je smešna u vezi, koja je smešna i koja je zanimljivija, nikad. U našim vezama. Jeste, vi ste prestušeni, evo vrišim na svaki TikTok. A ja vrišim, kad vi okačite nešto, ja, oah, kako su Biljana i Vanja smešne. Evo, nisu se nasmeje u životu, ni na što vaše. A klanj se svi nasmele na moje, barem jednu. Znači, evo... Nemo si još kreten. Pa eto, a to ti pričam, znači, ti, ja sam kreten, ja sam kreten i tebi je smešno, blejiš sa mnom, jebote, razumeš? Vjeri, sam kreten. I tebi bi bilo smešno. A ne, upravo su, ja se slažem, evo, meni nije bilo smešno ništa tvoje, ali znam da si smešan, gotivan, ono, imaš humora, znači, nisi mental. Evo, ono. Komandire, imamo pitanje. A nešto naše, jel ti je smešno kad blejiš sa nama? Zabavno. Jeste, iskreno jeste, ja sam... A ti je smješnije sa njima ili sa Delićem? Šta? Pa veći cirkus teran kad sam s Delićem jer smo mi ono kao... I onda su ti oni rezervni plan kad baš ono, nemoš drugare koji su slobodni pa kaj s njima kad već moram.
Ne, on je nas pomiješao sa svojim drugarima i išli smo zajedno na jedno putovanje i bilo nam je smiješno svima, jel tako, Djeliću? Deliću, nisam na Deliću, da, jesno, tako, bilo je, bio je cirkus. A, nije cirkus uvijek. Dobro, bilo je kombinovano društvo, bio je kombinovani miks, to kažu, znači sreće. Ali! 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 Šta? Zaboravio sam, ali stani. Nešto me zanima. Zanima me, pošto je baka, vidim da je striktno protiv muškarskih prijatelja, ja se s tim slažem se. Nisam ja striktno protiv, nego kažem da nije ja, realno. Ali ja jesam, nije realno, ja nemam drugačije. Koje bi ili nešto sa mnom ili ja nešto s njima, znači ne može da bude ono, ne može da bude bostrano. I ono, ne, nema, to ne postoje ljudi, verujte, stvarno ne postoje muško-ženska prijateljstva. Pa ne znam, s moje, dobro, okej. Okay. Pa s tvoje strane, da, zato što ti si u fazonu majok, ali ti da mu kažeš dođi bebo, ono je bilo pljas, dotrčam, pljas, bengi, dotrčam. Bengi, Biljana je gotova, nije više drugarica, sam svoj nešto više. Da, to se slažem. Ne, ali... si ovo! Pravo je ovo, ja isto to mislim, Biljana, ti si žensko, to je malo drugačije. Da imaš kao prijatelje tu koji su tu s tebe, uvijek su ti tu, i kad ga zoveš doći će. Ali upravo je baka za ovo. Ti si žensko, drugačije malo gledaš, mi gledamo malo to drugačije. Tako da, ovdje je ono, potpunosti u pravu. Nego me zanima sljedeća tema. Zanima me ovo. Samo da vidim, sekunda. Sad sam vidio pitanje, ali sam zaboravio. Samo da vidim šta se... Ne, samo da vidim ovdje, baš su ovo pitanje postavili preko 30 puta. Delke, pročitaj čet, samo da vidim šta su... Kaže ovako... Devet je, ali ne zna da bije. Ne da bije, nego ne zna da se... Znači, ne zna da se bije, ne, nije ono, nije muško, ne... To me zanima i sjedno... Pa šta ima da se bije? Pa šta ima da se bije, jebote? Pa šta, sutra te neko napadne, ne možete brani. Pa, mi ti hoće mene da napadne. Ne, bitno. Ja ću da putrpim, brzo sam, ajde. Buras, dođu dva migranta napadnute, nema ko te odbrani, nemoj se bavati. Pa ne bi me napadali dok sam s njim, verovatno i nego da sam sama. Pa nije. Pa možda bi te napali ako lik nije znao toliko opasno. Pa ne bi onda bila sa njim. Znači ne bi bila sa nikom koji nije toliko opasan. Neko nije toliko opasan, ali ako vam znači ne izgleda toliko opasno da možda to odbrani, to znači vjerojatno da je neki skelet, jer te, mislim ja neko kad bi zveknula lupila bi mu šamarčinu pao bi, kapiraš, ne znam što mi je jasno. A onda jel onda okay, da tebi zvekne šamarčinu? Ja se izvinjavam ako... I onda okej okay, da tebi zvekne šamarčinu ako ti njemu zvekne šamarčinu. Ne njemu, ja, nego ne. Što bi on meni zvekne šamarčinu, a ja njemu... Ma nije on te napao bre, alo bre, druže, nije to napao. Rekao si ako te migrant napadne. Tako je, da ne, baka je pogrešno i slušao. A bako... Nisa, ja sam uključio da branim muški rod, bre, alo. A čekaj, bako, ja bi, kako bi se, ono, kako bi se osjećao u situaciji ovoj koji... Da tvoju devojku napade neko i da nisi, ono, bio u stanju da je odbraniš i da su te, ono, dva, tri lika ponizila, ono, 200, ali dva, tri mnogo slaba lika, ali desila se situacija, znači nisi bio u stanju da odbraniš svoju lepšu polovinu. U kom smislu nisam bio u stanju? Brat, fizički nisi kao bio sposoban. Kao dvojica, trojica su je, ono, prebili... Dva lika, ne, napali su dva lika... Jedan te napao. Jedan lik te napao i, ono, ponizio te pred njom 200. Što je tako, bitno je moje, Josip bi se lošao, bitno je moja želja da nju zaštitim, valjda. Ako ja dođem i stanem, razumeš, da prangijam, razumeš, da dam sve od sebe i lik me ponizi, šta, osjeća se loša, će opet biti u zonu, brate, ja sam stao da je branim, razumeš, jebiga, nisam dovoljno muško da je odbranim, ali sam se potrudio, imao sam muda da stanem protiv čega brod, šta god da je krenulo na mene, na nju, razumeš, stao sam i branio sam je, tako da... Dobro, okej, okay, korektno, a reci mi vas troje, šta mi svi spamuju... 10 je, ali ima OnlyFans. Da, devojka ima OnlyFans. Šta mislite o to? Jedan, brat. Nis. Bako, šta mislite o tome da imaš devojku koja je top i zaljubio si se, ali ima OnlyFans? To ne može da ima OnlyFans. What the fuck? Pa, ima ga. To je odmah nedavanje. Pa ne bi se zaljubio nju, what the fuck? Nisi ono znao. Pa nema se zaljubio, what the fuck? Pa, upoznao si ja sam sa njom se vidio godinu dana prije što smo ušli u vezu, ja bi saznao sve o njoj, razumiješ, jes kao Blaine Srimom, a ne znam da se slika gola, jes, ja sam ono retardiran, ne razumijem. Znači, da, dobro, to se ja isto slažem. Kakav OnlyFans, kakav OnlyFans, buraz. Kakav OnlyFans, beži. Ja nemam problem, nikakav problem sa slikanjem, kako god je slikanje u pitanju, ali brate, kakav OnlyFans, bre, druže, to je druga priča, to je skroz. A kako... Biljana, kad ćeš da ustaneš? Ajde, realno sad.
Neću, na kraju live. Molim te, ustani, ja hoću da idem da snimam nešto svoje, molim te, ustani za moju dušu. A, znači ti još ti ideš, jel? Nemoj da ustaneš, Biljana, sad... Molim te, ustani, hoću da vidim. Nemoj, otići će nam, otići će nam, bako, odoš i gledat. Hoću da ti vidim guzu. A koliko nas ljudi gleda uopšte? Ustani, 2000 i nešto. Plus 4000, znači 6. 6000 nas gleda sad u nas. A šta plus 4? Pa zašto baka isto streamuje kad imi? Znači, ovo i kod bake na kanalu. Da. Da bre, šećeru. Ja pre, životni plan. Nas prozivao i sad mi kao sela ovdje, ponizile se. A bako? Ustani, molim te, Bijana! Šta? Molim te, ustani! Nema ustajanja. Guza, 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 guza! Da lupete i sad. Neće. Ne, bako. Neće, bako. Ovo se mi pamće, molim? Ne, nema to reći, nego, znaš što me zanima sad, recimo, kako ti one deluju kao mimo tog trenda koji je nastao 10 jali, kako ti deluju kao devojke, kao prijatelji, kao devojke za vezu, kao... E, mogu nešto da vam kažem, on je mene toliko isprozivio na live-u, a imam jednu informaciju, kad sam ja otišla sa njegovom bivšom devojkom na piće, ona njega pitala za mišljenje o meni i on je rekao sve najljepše. Ajde, čujemo sad javno što misliš, nigde. Zato što sam tada imao sve najlepše mišljenje dok nisam saznao sašta nešto o tebi. A šta, znaš šta me mnogo zanima, taj hotel me toliko zanima. Ma znači... hotel zna da te zanima, kad ćemo, čekaj, koliko noći da uzem, a? priča ikada, znači čak od svih laži o sebi koji sam čula, tu nikad nisam čula. Pa nisi čula, doživjela si je. Nikad nisam bila u hotelu. Nisam ni ja, majke mi, evo, majke u životu nisam bila u hotelu. E, u hotelima sam bila, vidiš? Ne, ja nisam, ja po straćarama. Ali to što si rekao, ja to prvi put čujem. I ja prvi put čujem da sam peder. Tako smo Biljana i ja dok smo slušale, prvi put, ne. I u fazonu, o kome ono ovo priča. A Biljana, što si ti pričala da smo mi zajedno? Nisam pričala, jer si ti bolestan pričala. Dobio sam informaciju iz prve ruke. Pa ja znam da ja to nisam pričala, informacije iz prve ruke. To ti je ovo što ti on sad pitao za mišljenje za Maju, on zvoje se realno ne družite. I ti imaš sve najluče jer ja ni ne znaš realno. A onda kažeš, promijenilo ti se mišljenje zbog priča, a isto tako čekaj. Ne priča bre, video sam jebote, nisu priče. Pa šta si video, samo me se zanima. Pa... Po rukice, male. Ako si sad kao ti si... Ne, nisam nosu priču. Možeš samo da mi kažeš koja osoba je u pitanju. A jes, sad da ti kažem, hoću da ti kažem da mraz ne postoje, ajde, molim te. Ne, ajde, reci mi da ti kažem samo da li postoje uopšte poruke među meni te osobe. Ne, samo ti meni Biljana reci što si ti pričala smo mi zajedno. Ne, ali, naravno da nisam pričala da sam zajedno. Ne znam, neko je rekao da jesu. Prvo bi meni rekao. Pa znam. Ako je previše lično, nećemo ulaziti u to, nema već. Ja lično. Pa ne mora ako je nešto njegovo. Ljudi, otišao sam ja. Se, baka prase, pozdrav. Rekli ti osoba sa desne strane. Eto, kako se zove, saopštio sam informaciju pred kraj. Evo me nazad, ljudi. Predosobno je bilo,